Lazar Čolizola je izbačen prošle nedelje i zadruge. On se oglasio danas i zahvalio svojoj podršci na društvenoj mreži Instagram. Lazar je večeras na svom Instagramu najavio svoj povratak u Beograd, što je mnoge navelo da pomisle da se vraća u zadrugu. BG, vidimo se sutra uveče, najavio je Zola, a obzirom da je sutra subota, kada se dešavaju uglavnom vanredna ubacivanja, uz emisiju pitanja novinara, da li je mislio na svoj povratak ili nekim drugim povodom dolazi u Beograd, ostaje nam da saznamo.